Dobar dan, gledate prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Predsednik Češke republike Miloš Zeman stigao je u zvaničnu posetu Srbiji. Nakon svečanog dočeka češke delegacije, Zeman se sastao sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, a nakon toga održan je plenarni sastanak dve delegacije. Planirano je i potpisivanje dva bilateralna sporazuma, kao i održavanje Srpsko-Češkog poslovnog foruma. Kako su poručili iz srpske delegacije, skup će biti prilika da se predstavi ekonomska situacija i poslovna klima u Češkoj, a potom i u Srbiji, kao i da se održe bilateralni sastanci srpskih i čeških kompanija. Radna grupa za saradnju sa OEBS-om i Kancelarijom za demokratske institucije i ljudska prava održala je prvi sastanak na kojem su analizirane preporuke OEBS-a za unapređenje izbornog procesa u Srbiji, saopštila je danas Vlada Srbije. Članovi radne grupe kojom predsedava ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović sagledali su šta je moguće u kratkom roku unaprediti kako bi građani imali još bolji izborni proces. Dogovoreni su i koraci koje će preduzeti članovi radne grupe u narednom periodu. Međutim, osim sastanaka koji su najavljeni u narednom periodu, nije bilo konkretnih zaključaka na današnjem sastanku. Potpredsednik Narodne stranke i šef odborničke grupe Saveza za Srbiju u Skupštini Beograda Nikola Jovanović izjavio je da će se protesti u Beogradu i širom Srbije omasoviti kada opozicija krene u zajedničku kampanju bojkota izbora. Jovanović je istakao da u Savezu za Srbiju postoji konsenzus da bi izbore trebalo bojkotovati i naveo da van institucionalna borba nije samo uvod u borbu za poštene izbore, već je to preduslov za promenu kompletnog sistema, što je njihov krajnji cilj. U Astrahanu na jugu Rusije danas počinju prve zajedničke vežbe Rusije i Srbije iz protivvazdušne odbrane, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Tokom praktičnih vežbi učesnici će simulirati velike vazdušne napade i izvoditi probna lansiranja raketa u teškim uslovima na velikim i malim visinama. U vežbama će učestvovati vazdušne jedinice i protivraketne jedinice, kao i radiotehnička služba. Škotski sud proglasio je danas nezakonitom odluku britanskog premijera Borisa Johnsona da suspenduje parlament, ali nije naložio poništenje suspenzije. Današnjom odlukom se preinačuje prethodna odluka suda, koji je prošle nedelje ustanovio da Johnson nije prekršio zakon. Ipak, današnja odluka neće odmah uticati na suspenziju rada britanskog parlamenta. Sudije su navele da konačnu odluku treba da donese britanski vrhovni sud, koji će o tom pitanju raspravljati u utorak. S druge strane, nemačka kancelarka Angela Merkel rekla je danas da i dalje gaji nadu o sporazumu između Velike Britanije i Evropske unije o Brexitu, uprkos neizvesnoj političkoj situaciji u Londonu. Posle poraza od Španije, prvog koji su naši doživjeli na ovom šampionatu, košarkaška reprezentacija Srbije poražena je u četvrtfinalu svetskog prvenstva od Argentine sa 97-87. Orlovi će sutra u borbi za plasman od 5. do 8. mesta igrati protiv poraženog iz duela Sjedinjene Američke Države Francuska. Fudbaleri Srbije pobedili su Luksemburg sa 3:1 u šestom kolu kvalifikacija za Euro 2020. Selektor naše reprezentacije Ljubiša Tumbaković upisao je prvu pobedu na klupi Srbije, a ovo je bio ukupno drugi trijumf našeg tima u kvalifikacijama. Srbija u narednom kolu gostuje Litvaniji. A da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan!